Da li ste čuli za Anu Drakšin? U banatskom selu Vladimirovac krajem 19. veka živjela je jedna od najstrašnijih žena u istoriji Balkana, zvali su je Baba Anujka, a oni koji su joj prešli put nikad ga nisu preživjeli. Starica sitna i tiha prodavala je ljudima misterioznu tečnost koju je nazivala bajana vodica, a zapravo bio je to čist otrov. Ljudi su dolazili kod nje kad bi željeli da im neko nestane, muž, brat, komšija. Ona bi tražila samo jednu, težinu žrtve. I tačno bi rekla za koliko dana će umreti. Veruje se da je njena bajana vodica odnela više od 50 života. Jedna od najpoznatijih priča je o mladom bračnom paru iz Vladimirovca, Mariji i Titu u Vakaresku. Prolazili su pored njene kuće te letnje večeri, a ona im je dala čašu osveženja. Do jutra oboje su bili mrtvi. Kada je konačno uhapšena, imala je skoro 90 godina, osuđena je na 15 godina. A kad je puštena, dočekala je još da dočeka starost i umre u tišini 1938. godine. Kao najpoznatija i najstrašnija vračara Banata, njen pravi broj žrtava nikada nije otkriven.